Pozdrav svima. Evo jedan brzinski klip da vam pokažem šta može recimo u ovim zimskim danima kada se ne ide u prirodu da se radi kući. Bukvalno vam je potreban nožić, mala testerica, dobra volja i par vrsta drveta. Evo recimo da vam prikažem neke radove. Ovako kad mi je dosadno šta sam pravio. Ima nekih stvari što još nisu završene. Evo ovo je jelka koja je početa pa treba se dovrši. Ujedno vežbate veštine upotrebe noža. Tako da kad vam je dosadno možete ovako da rezbarite da pravite nešto. Ja nisam neki profesionalac, eto malo nešto radim vezano na tu temu. Može da bude ovako simpatičan ukras. Evo mala kuksa za rakiju, jedna veća koju sam radio pre par godina. Tako da bi to bilo to, evo jednostavno malo da vam dam šta možete da radite u slobodno vreme. To bi bilo to, pozdravljam vas još jednom sve, želim vam sve najbolje u ovoj godini, pravoslavnim vernicima Hristos se rodi, pa se gledamo u narednom klipu, pozdrav.